Halo, halo, majmune, majmune. Pa džezi ti buraz moj, evo mene. Evo mene, slušaj Impe. Slušaj, evo ti ovo snijega. Evo ti snijega buraz moj, pa pravimo kuću, pa jel tako? Pa jel tako? Pa jest, vrijeme jest, da si mi skućimo. Braćo moje, lajkujte ovaj video, znači za 3 sekunde može. Jel može? Ajmo sad. 3, 2, 1, sad. Sad lajkujte ovaj video. Također, obavezno pogledajte Impeto video, znači prethodni video. Ovaj, imate link dole u deskripciji. A danas Impe i ja pravimo naravno kuću, kao što smo i rekli. Impe buraz moj, koliko imaš blokova, znači snijega? Dem, daj vam. Imam 60, daj vam. Evo ti, pa ti provjer. Ajde, ajde, dobro, dobro, dobro. O, pa ovo je dobro, mislim, brate moj. Mislim da će nam trebati još, a šta misliš? Pa i ja mislim tako da imam još lopaci malo, znači ajde uzma što više snijega, znači da možemo, braćo moje, pošto nećemo da pravimo ovakve kuće, razumiješ, jel one neke klasične, zato što razumiješ, hoćemo malo da napravimo neku razliku, vidjet ćete sve, znači i obavezno želim dole u komentarima da ocijenite na kraju ovog videa, znači tu kuću od 1 do 10. Pa majmune, jedan, halo. Šta je, vidi kravica, Impe, vidi kravica. Pa pusti kravce, noć pada, majmune, hajmo mi spavati. Joj, pa ima i tog buraz moj, znači da ni zaharčim, gdje su oni međedi? Dobro je, međedi su nasigurno, znači nemoj da nam se približi, poderaći na žaba. A budali, pa on opet zaspu. Pa ljudi moji, šta je s ovim čovjekom? On zaspi prije nek što legni. Joj, čovječe, Impe bolan, pa budaletno, pa šta si mi nasadio ovaj često ovdje bolan, pa jes normalan? Pa neka ga šut, gdje ću staviti drugo? Joj budali, čeka, pa balan od ovolikog prostora. Aaaa, snijeg pada, Impe. Opet snijeg pada. Čekaj, moram ja lopacu, znači da napravim. Impe, imaš li drveta, ti išta, ti reče da imaš nešto. Ima, eto, često. Koliko ima? Ma ima puno. Pa koliko u konju jedan, čekaj, ne mogu sad da vidim, pošto pravim, braćo, moja lopatu, sad ćemo da vidimo. Au, Impe, otkud ti voliko drveta, budalo, kad si ovoliko, znači, uzeo drveta? Onda, kad si mi rekao, ja išao i farmu. Jao, vidi, vidi mace, Impe. Impe. Kako je mace? Macu sam našao, jebote su. Lažeš? Majke, mili, evo, bježi, bježi. Ma jebote, maca, kakva maca? Maco, dođi vam, maco. Impe, s čim se ona ono, pripitao mi, Impe? Ma nemam, s ribom ja mislim. Jebi ga, nemamo ribe, nikom ništa, znači idemo dalje. Uzmaj, Impe, ovaj snijeg, znači uzmaj snijeg, buraz moj. Evo imam 46 komada. Pa možda je tu i dovoljno, a? Da mi možda poštimo ništa. Slušaj, ajde, dođi vam kod nas, znači, gdje inače budemo, tašnije, ovaj sad privremeni boravak. Ovaj, dođe ovamo. Ne vidim te, Impe. Aha, eto te, joj, pa kamu, pa jesi budala, bolan, pa braćo moja, pa skin to odijelo sa sebe, bolan, ne mogu da te vidim po ovom snijegu, slušaj me ovako. Evo, skinu. Ajde ja da skinim. Znači, moramo da se orijenšim, znači, buraz moj, moramo da se orijenšimo gdje ćemo kuću da pravimo, kontaš. Tačnije moramo da nađemo lokaciju za kuću. E sad, je to bilo najbolje. Jao, pa kad prije? Uzma. Nemo pogaš, udobre. Uzma, ne, vezi, jel, Impe? Molim. Gdje ćemo mi kuću pravi, buraz moj? Pa da li da pravimo isto ovdje negdje pored sela, ili? Ili možda čak u selu, evo ovdje. A? Po seljacima, braćom našom da živim. I može, vidite, man, tu imamo dosta prostora. Pa to je ono. Hoćemo li na ovom sloju zemlje ili ćemo spustiti dole još malo, a? Ne, pa možemo na ovom sloju, šta ima veze, buraz? Pa može, ali možda da produžimo malo ovamo, šta misliš? Pa to možemo i posle, znaš šta sam ja konto, Impe, da napravimo fazon kućicu u krug, ono da ide, razumiješ? Pa pošto si ti nešto skonto, a ja nisam ništa, ti napravi neku osnovu, pa ćemo nastaviti. Ali vidi ovo, prije osnovi, buraz moj, znači mi moramo da srušimo ovo ovako, da očistimo površinu, razumiješ? Znači ne smije biti, pa ne interesuje me, buraz, znači ne smije biti ovako, vidi, ja, Impe, ima problem. Kakav? Pa mi je nećemo nikad očist dok snijeg pada. Pa čovječe, bolam ba... I konju jedan, pa šta da radimo sad? Pa ništa, čekaj, buraz moj, od vam, dođu u kuću, dođu vam, bolam, šta i sa hraniš, dođu vam. Svačka da nahranim krave, ja? Aj, budal, uđu u kuću, zatvori se, naloži fino vatru i čekaj da snijeg stane. A vi, braćo moje, dotad obavezno lajkujte ovaj video i lupite taj subscribe na ovaj kanal. Također, posjetite Impetov kanal i kogod se nije preplatio na njegov kanal, neka to obavezno uradi, zato što, bratu, još malo fali do miliona. Deš one, provjeri bogat, jel prestao padat snijeg? Sad ćemo da vi... I jao, milini, a joj, ljepoti, pa de... Pa ne, lijepo je kad pada snijeg, razumiješ, ali ono je pretjerano, znači ono je pretjerano, tako da puraz moj sad ovo fino očisti sve. Znači fino očisti, jao, čekaj, Impe. Šta je bilo? Pa ja iskopu ovdje, a nisam trebao, razumiješ, čekaj. Ma nema veze, pa vidiš čim sam začepstio, ja sam i ja budala. Ne vidim, braćo moja, kroz ove cvike, slabo, razumiješ, tako da ono jebiga šta je tu je. E sad, Impe, gledaj, od vam,
Dođi vam, budalo. Pa puče mi, pa, pa šta čistiš gore, pa mogo si do u šumu ući. Pa, pa jesi ti konj? Pa ja ne znam šta je to. Čuti, ba, haj ne smaraj, šta sad uradim? Ma slušaj, nije se ništa baciti. Nije se ništa baciti, znači ovako Impe, buraz moj. Nemoj me gađa, budaletno. Slušaj, znači, treba da napravimo fazon u krug kućicu, kontaž. Hoće li se ovaj snijeg otopiti? Ma neće, kako će se otopiti, pa što se ovaj drugi snijeg ne otapa, buraz moj? Upravo, šut, pa bolam ovdje je minus 40 stepeni, bolam, bolam, bez norma. E, gledaj Impe, znači kućica bi trebala da izgleda nešto na ovaj fazon. Kada neće biti mala, ha? Ja bi malo, možda, ja proždužio još. Ma, vidi budalo, bit će na sprateve, razumiješ? Znači imaće dva ili tri sprata kućice. Dobro, pa što, ja malo još veću. Ali vidi, šta će nama dvojici veća, razumiješ, nema potrebe, buraz, za početak. Pa vidite koliki si, čuješ šta će nam veća. Pa, pa jebi ga, šta ću ja, buraz moj, nisam ja kriv, zato će moj biti prvi sprat, razumiješ, a tvoj će biti drugi, onaj manji kvantaž. E, a gledaj sad ovo, ono što mene interesuje i što želim da mi ti kažeš, jeste to koliko da bude kućica visoka, kvantaž. Tačnije, koliko blokova, puno. Šta misliš? Pa... Šta puno budalo, evo ti ovi blokovi, slušaj, eto ti tu blokova, čekaj evo ti još malo, dođu vam iza tebe budalo. Dobro. Uzmi to, ja ću da iskopam to unutra sve, ne, ne diraj to, fuj to. I kako sad ja da idem gore u visinu, jel? Idi u visinu koliko misliš da bi trebalo, razumiješ, znači koliko misliš da bi trebalo. Nemoj sad ići, ne znam nija koliko baš, ali idi od prilike, ono jedno. Ništa ti ne brini, skonto sam ja već kako. Ajde, joj, brate moj. E, a ja ću sad da postavim, znači, unutra, pa ja ću da postavim unutra, znači, pod neki. Pod, a to mogu da napravim realno od ovih blokova, znači, fincu blokovi, tašnije ovo drvo, kontač. Jel ovo Impe sprus? Jest, jest, jest. Meni je stvarno žao ti zarobljen Impe, tušone sa. Pa... alo, budalo, još to te ne mogu ovom grubom pogoncar bi te ubio. Pa, pa što sam zarobio? Pa nisam ja kriv, šut, namjerno sam. Kako ja sada, aha, aha, dobro, dobro, znaš gdje ćemo vrata, evo ovdje ćemo vrata. Znači ovdje ćemo vrata, buraz moj, evo, evo vratanca, ha? Valja, šta misliš? Može, može, nije loše, nije loše. E sad, znaš što sam kontu? A, vidi ovako, ajde da ti pokažem, znači samo imam ovdje kod sebe, ja mislim malo, imam dobro. Ajde, treba ti još ovaj... Ne treba, ne treba. I sad tipa ovako da idemo, ha? Šta misliš? I može, i fazon, pa može, to je to, brate moj. To je to, bravo majmune. Pa vidiš da znam dobro ja bi, dobro bi izgledalo sa stepencama, ali znaš da, na što sam mislio kako da izgleda drugi isprat, razumiješ? Znači da pa ide da se fazon, opet nastavlja gore stavlja. Ja, ali da ide fazon ono blok jedan uže, razumiješ? E, pa, pa, pa majmune, majmunski, to bi... Pa znaš šta razmišljam, pa, znaš pa, kako mislim. Pa, pa to je to, bolam, pa, pa joj, pa mi smo jedan mozak, sami to ne znamo. Tu, tu daleko bilo. E, a sad ovako, buraz moj, e, gledaj sad ovo Impe. Ja, pošto sam Spider-Man, kontaž, znači ja, ja sad trebao da spopnim nekako do gore, kontaž, razumiješ pa, Spider-Man, me, šuti, šuti, nemoj me ništa pitat, ajde gore, šone, ajde penice, to je to, to je to. E, Impe, buraz moj, znači ovo, pošto bi trebalo da bude jedan blok u že, znači ovako ćemo, sad, sad ću da vidiš. Hoćeš ti to gore? Sad ću, ja ću ovo gore da napravim sve noske riki, znači samo da se, a, Impe, ja pade. Pade buraz moj, znači pa trebamo, pa šut, trebamo neku ovakvu skelcu da napravimo, znači za svaki slučaj, e, ovo je već posu. Ljudi moji, prošlo je nekoliko minutica, razumiješ me, znači ja napredujem, međutim Impe nemam više blokova, Impe, halo, molim, šta halo, nemam više blokova buraz moj. Nešće blokova snijega, jel? Imam ja, imam ja. Nemam, nemam, daj, daj vam pa, daj, daj budalo, šta, pa šta radiš tu, kak je to s tebove pravi izbor? Dobro je, bola Njemac, ljudi moji, počeo ići na kurs njemačkog, ne mogu ga više slušat. Dodio, dodio, braćo moja, stani Impe, halo, slušaj, nemoj mi tu nikakve stepove, znači, stavljat. Joj, što? Pa, pa ne, vidi, ovdje možda da postaviš stepove iznad ovdje, gledaj ovdje. Slušaj, što sam napravio. Nemoj me zeznat, šone, ja skonto kako ću ti, mi ništa ne mogu. Ajde, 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 samo ti radi. Znaš da li će nama ova kućica da liči bogat pitaj, ali vjerujem ja da, pošto smo mi doktor, da će to da bude kako treba, razumiješ. Impe, halo, halo. Šta je bilo, dođi, pomaž, jes... budalo, ubit će me zombi, znači. Aj, pa majmune, ne znaš se borca zombima. Ma šuti, majmune, joj, ne volim ih vid očima, ajmo Impe prespavat, ajmo prespavat, buraz moj, ne mogu ja ovo više da gledam ovako, znači stvarno nije u redu. Dobro jutro, dobro jutro, pa Impe, buraz moj. Šta je bilo? Pa, pa dobro ovo napreduje, dobro ovo napreduje, pa, životan. Pa ja, eto ti u mene sumnjaš. Život, i od vam, od vam, znači imam jednu pri, ovaj zamjerku, znači što se svega ovog tiče. Ovdje ovaj blok isto zamijen, razumiješ, šta ti ovi blokovi ovdje. Vidiš sad ovaj što sam iskopao. E, tu stavio ovo spuz drvo, razumiješ. E, jao Impe, pa mi smo još malo pa završili kućicu, budalo. Idemo, znači ovako, hopala, hopala, to je to, lagano, lagano, lagana priča. I sad, sad Impe, jesmo mi imali negdje zemlje u čestovima, možda.
Nismo, Burazmo. Ne znam. Nismo. Za sad to izgleda ovako, ne znam koliko možete da vidite, a Impe, Burazmo, ti se penji gore. Znači, penj se gore isti sekundi. Dođi vam. Vidiš da se penje, nemoj me zezat. Znači, sad, braćo moja, pravimo, razumiješ, ono šlag na tortu, tačnije, krov. Dođi vam, polako. Dođi, nemoj da se guraš, alu. Budiš ti se guru, Impe. Neću te gurat, neću. Gledaj sad, ne, Impe, nemoj, brate moj, nemoj ozbiljno. Nemoj, čekaj, evo ti ovo blokova. Znači, evo ti ovo blokova, pazi. Kad ne pa. Dobro je. I sad ćemo bukvalno, znači, da pravimo krov od slebova, razumiješ, ali ono random, nećemo da bude u liniji, razumiješ. Ajoj, kad mi srce nestade, znači, ja pade s kuće i ne pitajte me šta je. Impe. Dobro izgleda. Gdje malo to napravi, popravi tu špicu. Ovo. Znaš šta je bilo dobro? Gdje probaj napravi, znači, tu stranu, ko što sam ja ono iza, jel tu sa strana, pogledaj dobro. Kako step čini, a? A, jel dobro? A vidi, brutalna je, znači, samo još neke sitnice, tipa, pa kao, znaš šta nam treba? Pa kao, ko prozori, ko što su, ko što su neke zajebaci. E, ovo nam treba da visi. Koji? Jao. Eto. Jao, pa bravo. I znaš šta još bilo dobro, brate? Uzmimo kao fazon, napravimo ogradu, razumiješ? I ovdje stavimo po ćoškovima, a? Ovako, jel? I sad tipa stavimo tu da visi ovo gore. E, može. Tu je. Ili tu je, možda čak da ne bude ograda, a? Šta misliš? Pa ne znam, šta ti... E, ovako da visi, još bolje. E, bolje, tako. Ali gledaj, zar nije možda bolje da postavimo te zajebancije, znači ovdje po ivicama, buraz, a? Ja sam ovdje poštio ovaj nerije, znači laganici, a vi dole u komentarima obavezno pišite prijedloge šta da radimo s sljedećim epizodama. Impe, jel to to što se tiče današnjih epizoda, Burazmo? Nije to, ovo smo zaboravili. Ja, pa bravo, eto. Pa bravo majmune, bravo, hashtag ImpeCoin dole u komentarima, znači trebalo je se ovog sjediti. A sad Impe, dođi vam da odjavim ovaj video, znači dođi fino, stani. To bilo to, braćo moje, sve što se tiče ove epizode, iskreno se nadam da ste vi uživali. Ukoliko jeste, ostavite taj like, ostavite taj subscribe i veliki pozdrav, šanta, vidimo se i čujemo uskoro, poj!